Jako volim našu muziku, vašu muziku. Dobro. Volim jako sevdalinke, starogradske pesme, kafanske. Također mi se sviđaju mi se ljudi i kad god stižem u Srbiju osjećam se kao kući. Male su razlike među svim ovim jezikama. Potrebno na slovenačkom znači nešto drugo. Kafu mi draga ispeci, baš kao da je draga dušo za tebe. Pričaj srpski. Zdravo. Zdravo. Može da nam se predstaviš kako se zoveš i odakle si? Zovem se Sara, iz Slovenije sam, ali živim u Portugalu. I pričaš srpski. Pričam srpski. Kada si počela da učiš srpski? Da li se sećaš? Pa mislim da s detinjstva nikad se nisam baš učila srpski, nekako mi je došao. Provela sam mnogo vremeni u Srbiji, u Hrvatskoj, tako da pričam neki miks naših jezikova. Pa ja sam čuo i video da svi stari ljudi u Sloveniji manje više pričaju srpsko-hrvatski, ali za mlađe ne znam, nisam znao. Evo ti si primjer da i mlađi pričaju. Da, ali mislim, da, stari pričaju, mladi više ne. Poneko. Da, zavisi od čovjeka, ima puno Slovenca koji su neki miks, druga generacija, oni još pričaju, ali Slovenci, ne, naša generacija više ne priča. Šta te onda motivisalo da učiš srpski? Zbog čega si počela? Zbog muzike. Jako volim našu muziku, vašu muziku. Dobro. Volim jako sevdalinke, starogradske pesme, kafanske. Moj omiljeni pevač je Zdravko Čolić. Pa sam bila na njegovom koncertu 3 puta. Također mi se sviđaju mi se ljudi i kad god stižem u Srbiju osjećam se kao kući. Tako da, zbog muzike i zbog ljudi. Šta ti je najteže? Pretpostavljam da ti srpski nije preterano težak, ali sigurno ti je bilo nešto teško. Šta ti je bilo najteže u srpskom? Prvo, bilo je najteže su bile riječi na ove turske riječi koje imate. Ovih u Sloveniji imamo jako malo. Još uvijek imam problema sa time i onda što mi je bilo jako teško također je kad sam počela da učim ruski. Jer mi je srpski pomagao ruskim, ali poslije ruskog nisam mogla više da pričam srpskog. Tako da male su razlike među svim ovim jezikama. Pa čini mi se da pričaš i dalje, da nisi zaboravila. Da, ali trebalo mi je 2 godine da sam se vratila u... Da li si koristila neke udžbenike ili si samo naučila kroz praksu, kroz razgovor sa ljudima, kroz čitanje novina i tako dalje? Samo kroz razgovor, mislim da i kroz muziku. Naprimjer, turske riječi s kojima imam problema još problema. Naprimjer, zove se jedna pesma od Zdravka Čolića Pamuk. A ti kako se na slovenačkom kaže pamuk? Bombaž. Bombaž, okej, nije slično. Nije slično. Da li ti je možda kad si učila srpski nešto bilo smešno? Da li si imala neku smešnu situaciju ili anegdotu da ti se desila? Ima. Pa kaži. Mislim, meni je par stvari. Prva, kad stižeš u Beograd, tam piše potrebna radnica, nešto tako. Potrebna na slovenačkom znači nešto drugo. Šta misliš što znači? Potrebna na slovenačkom? Da nije nešto tipa porni ili tako. I onda riječi kao pčela. Kako kod vas? Čebela. Čebela. I onda kad sam se učila ruski mi je bilo jako, mislim, srpski narod je jako ponosan narod. I imaš plakatove gdje piše srpski ponos, ali znaš što to znači na ruskom? Znam. Pa evo. A kako na slovenačkom? Ponos. Ponos, okej, dobro. Ali mislim da ponos je u Srbiji, to je baš taj tak narod. Da, naš ponos, da, znam da je to Rusima često smešno. Da li bi nešto možda drugačije uradila kada bi ponovo učila srpski?
Ili, to jest, da li misliš da si mogla nešto drugačije uraditi prilikom učenja? Mislim, što mi sada fali je malo više praktike i mislim da mi treba da čitam malo više knjiga. Da li imaš neki savjet za ljude koji uče srpski? Pa mislim da im treba samo jednom da dolaze u Srbiju ili u Beograd, mislim ja često dolazim u Beograd, da dobiju motivaciju, mislim zaljubit će se. I za kraj, pošto si rekla da mnogo voliš našu muziku, da li nam možeš otpevati neku pesmu na srpskom? Može malo. Izvoli, probaj. Kafu mi draga ispeci, baš kao da je draga dušo za tebe. Ja ću doći poslije pola noći da sjednem kraj tebe. Bravo, hvala ti puno, hvala na savjetima i na razgovoru. Hvala tebi. Ja ću doći baš poslije pola noći da sjednem kraj tebe. Ja sam zaprknula. Ajmo još jednom.